Evo, otvaram Borin. Poklon. E, ali ja ne znam kako se opali. Odakle se opali? Treba da otvorimo ovo. Aha. Evo ga. Je li ovo? Mhm. Hajmo. Kako se stavi, s koje strane, gdje je donje gore? Pa, kako je napisano. Drži lampu. Aha. Može. Može, Aki. Srećna Nova godina. Ide gas. Nije dobro. Al pada. Gdje si ti? Majši majmu, nje rebe. Šta je to? Nije dobro bilo, a? Majku jeba svoju. Ti vidio to krenulo na sve strane da baca. Ovo, možda je pored mene, brat, išlo prošlo. I pored mene, brate. Ona iskočila. Ali znaš da je odskočio vatrom. Ona iskočila iz ležišta. Pa nije uopšte u kamenju ovde. Srećna Nova godina!